Anđeli izgleda jako teško pada raskid od Zvezdana Slavnića, pa kažu neki da možda priprema neku i osvetu, vidjet ćemo. Međutim, ona ovoga puta odlučila da i traži od produkcije nešto. Potreban mi je alkohol da se razveselim tokom žurke, jer pogotovo sad ne mogu da se opustim. Ovog utorka moram da popijem koju više, definitivno. Ja kad popijem, baš sam pozitivan lik, rekla je ona pa nastavila. Vesela sam, raspoložena, to je tako kod mene, govorila je ona. A onda su mnogi počeli komentarišu da sam im pokušao da ucenjuje produkciju, da je pokušao da ucenji produkciju. Komentari su bili žalosno, ucenjuje produkciju vinom, jako bitna ličnost. Je li ovo objaša Anđa koja prije ove zadruge nikad nije alkohol okusila? Samo su bili komentari koji su se nizali na društvenim mrežama, da li će ona popiti koju više, da li će tako je više uzrokovati neviđene karambole i sukobe u reality programu zadruga. Nadamo se da neće. I da li će opet ići rukom kroz staklo? Nadamo se i to da neće, s obzirom da apsolutno to ne treba da radi.